nekako sve što nam se više bliži nova godina, ja želim da traje duže, obožavam ovaj mjesec i nekako kada smo svi ovako raspoloženi i praznično, tako da ćemo i danas da uživamo sa našom gošćom. Nije Boga bi bila 2 ili 3 godine, nisam sigurna, ali je naša u svakom smislu i čini mi se da od... Pa ja razmišljam sada, da li znam nekoga od pevačica ko više voli kuću, domaćinski onako ugođa i sve ostalo od nje. Vi znate vrlo dobro o kome se radi, sa nama je Suzana Jovanović. Desi Suzi! Dobar dan! Dobro nam došla! Svima vama u studiju i gledaocima kraj malih ekrana, kako je divna ova predpraznična atmosfera. Jeste, i ti voliš. Obožavam. Jesi okitila me sve? Jesam, jesam, boga mi, i to sama opet. Svake godine sama, svi se razbeže. Gde je sala u to vreme? I samo pitaju, mama, a kad ćeš da kitiš jelku? Da bude gotovo. A ja kažem, a malo pomoći? A ne, ti ćeš to najbolje sama. Aha. I onda se tako izvuku, kao ja najbolje sama kitim. A onda 3 dana imam upalu mišića posle. Bilo mi je lepo dok su bili mali da kita. Sad pa da, velike, sad svako ima svoj život, svoje obaveze. Dobro, Daniel i Tijana, naravno, oni žive posebno. Čestitamo ti sad ovako javno. Hvala, snajku. Snajku. Hvala. Oženila sina, izvinite, molim vas, mala li je stvar. Ženila sina, sad čeka da postane baka. Ej, evo držimo pesnice da 2023. bude... Pa ja se nadam, sve onako nek ide po redu, po redu kako treba. Da. Da, znam da si bila jako uzbuđena, bila sam, mislim, uzbuđenija od njih dvoje. Jesam, Bože. Ja, kad su tako neki veliki događaji, ja se tako emotivno istrošim, da kažem, sve da bude u najboljem redu, ali najvažnije mi je bilo da svi gosti odu zadovoljni. Svi bili zadovoljni. Jesi, jesi. Stvarno je bilo lepo. Jeste. E sada, ići ćemo malo u kuhinju gdje će nam Suzi pokazati neko svoje jelo. Ali ono što sam rekla u najavi jeste stvarno tačno, prosto znam, imam priliku da znam, da je ona toliko jedno domaćinsko stvorenje, toliko voli i kuću i porodicu, toliko je posvećena. Ja mislim da si jedna od retkih koja se bavi estradom i koja je na sceni toliko dugo godina, a da je prioritet sve vreme ipak porodica. Naravno, to sam pa nekako i kroz sve ovo vreme koje je prošlo, koje je iza nas, dokazala da meni karijera uopšte nije na prvo mesto, ono samo jao karijera, pesme, hitovi, gostovanja. Ja nekako volim, meni je porodica svetinja, meni je porodica baza za sve, za radost, za sreću, za napredak, za ljubav, za sve ono što je najlepše, ono što treba u stvari svaki čovek u sebi da posjeduje i da osjeća. Mi smo malo sa ovim novim modernim vremenom poleteli za stvaranje materijalnih stvari, ali kad shvatite da ste u stvari već bogati ako imate i ljubav i poštovanje i okruženi ste nežnošću, radošću, lepim rečima, onda ste već bogat čovek. Mislim, ništa vam drugo i ne treba. Bravo, Suzi, ovo nekada bude... Poruka. I poruka za 2023. godinu i najveća želja u stvari koju bi trebalo da imamo. E sada, jedna od stvari koju praviš, koju ćeš sad praviti, ajmo u kuhinju, pa ćeš nam tamo reći. Ajmo. Ajde, manje priče, više rada. E, ovo je jedno onako baš lepo jelo. Ja ne volim puno da provodim vremena u kuhinji. To je jedna stvar na prvom mestu. Druga stvar je, imamo ženu koja to radi, Maja, moja mlada, super, vredna, poletna. Ja njoj sve lepo donesem, obezbedim. I vredno ti to se opustiš. Tako je. Dok ona pravi klopu, ja radim neke druge stvari. A volim jednostavna jela. Znači, ona koja vam ne oduzimaju puno vremena i ne volim nešto puno sastojaka. Ovo jelo se nekako bazira na onome što smo mi jeli, na čemu smo odrasli. Ti si odrasla na mlevenoj paprici, onoj slatkoj, bar sam tako čula, i leba, i masti. I tako je. Izađemo na ulicu, kao igramo se, pa kad ti padne ono parče, ono baš padne na onu masti, onu slatku onu papriku, jao, šta ćemo sad, kako da uđeš u kuću, ubit će te mama što ti je palo, a ti samo malo onu prašinu i ono skloniš i nastaviš da jedeš. I šta mi fali, vidi kolika sam, ko odvaljena od brega. Ništa, zdrava, prava, odrasla na selu, družila se sa decom, gajili smo životinje. I bila si Bela, si zvali Bela? Bela.
Kosa. Kosa, aha. Kosa je bela, da, pa su me zvali Bela. Ja, da, da, zapamtila si nas. A to u osnovnoj školi sad, deca, kad hoće, znaš, ono, da ti nešto, kao da ti naude ili da te uvrede, oni, Bela, gde si, Bela? A to je bilo ko iz uvrede. Da, da. Iz Milošta. A to su dečaci, oni, znaš, koji su hteli da se malo udvaraju, a nisu znali na koji način. A onda ja kažem, dobro, dobro, vidjet ćeš ti, Bela će tebi pokazati tvog Boga. A ima zato što si baš bila tako kikice mi je mama, recimo, plela i repove, one konjske, vezivala, a onda isto kad ne znaju šta će od muke, ne mogu da me ničim povrde, oni pozadi pa me vuku za kikice, pa me vuku za kosu. Ali dobro, dečija posla. Dečija posla, da, naravno. E, ali Bela inače na italijanskom znači lepa, molim, lepa. A da, Bela na italijanskom lepa, tako je, bravo, Nato. Da vidimo. Ovo sam nazvala kuglice sa sirom i prezlama, ali mesne moram da kuglice. Kažem, moram da kažem. Sedim ja u salonu pre neki dan i moja Mica, kod koje idem već frizerka, koja drži salon, na kosi bežanskoj, ja kažem, jao Mica, ali imaš neki recept, ti stalno kuvaš nešto, daj nešto novo, daj me nešto obraduj. I on kaže, jao, imam super kuglice sa prezlama. Kaže, ma svidjet će ti se i sa belim pilećim mesom, ma daj to odmah. I naravno, znači ovo je po Micinom receptu, vidjet ćete jednostavno, lepo, ukusno. Drugačije malo. Prste da poližete. O, kakva reklama, slozi. Ti si idealna za neku reklamu. Mene, angažujte. Da, bukvalno. E, odakle krećemo? Evo ovako. Uzmete jedno belo meso, stavite ga u vodu, skuvate ga, naravno, kad se lepo skuva, odvojite ga od kostiju i onda posle ga samo ovako malo iskickate, možete i nožem da ga iseckate, ono, ako vam je lakše, i stavite u multipraktik, blender, šta imate kod kuće. Tako je. Onda stavimo 2 komada jaja. Ide sve i žubance i belance? Sve, sve za... Nema ništa da se baca kod mene, Naco, sve mora da se iskoristi. Taman... Gde mogu da bacim? Kod mene, daj, vamo, ili ja ću tamo. Može. Ovaj, ništa za bacanje. Ono kad odvajaju belance, žumance, ja kažem, pa kako vas nije žao? Vidi, ja čak i ovo skidam, pogledaj. Ma ništa za bacanje, kaže meni Sale. Jao, Bože, što si ti, bre, prava domaćica. E, daj mi samo jednu... Mogu ja da uzem ovu malo? Može, naravno. Da obrišem ruke dok radim. Da. Onda ovde stavite 3 onako dobre kašike prezli u ovu smesu. U meso i jaja. U meso i u jaja, tako je. 3 dobre kašike. Kaže, ako su vam slane prezle, onda nemojte dodavati soli, da znate. A je li ima i slanih? Ima. Ja ne znam. Ima, ima. I ovako na vrh kašike praška za pecivo, otprilike. Kaže, bolje se ovaj smese onako napravi. I jednu kašiku slatke paprike, mlevene. A ja to se otprilike onako... Ali ispadne uvek dobro. Evo, to smo sad sve stavili. Sad sam ovaj poklopac i stiskaš. I meljemo. Sve zajedno. Sve zajedno, da. Da bude onako lepa ona smese. Kao pašteta neka. Jeste. Ušte je dobar ovaj multipraktik, ovaj savršen. Još malo, a? Ali ja mislim sada je to dovoljno. Ajde. Jel treba da grejem ovo? Uključi ulje, vadite ovo, ovoliko sastojaka i pravite kuglice, kao za ćufte. Isto. Ili uštipke, ili ćufte, ili da. Pa da, kao za ćufte. Napravite loptice i sada ovako. U svaku ovu lopticu stavite komadić kačkavalja. Aha. E, to je taj tajni sastojak. Evo, napravimo ovako. Ma da, i već vam je sve skoro pripremljeno. Evo. Stvarno je jednostavno, vrlo... Vrlo je jednostavno, hoćemo tu da stavljamo. Može, može. Dok ih napravimo. E, tamo dok mi pravimo, da mi kažeš nešto, prošle godine, u stvari, to je bilo, kad je bilo beše? 21. 21. 21. Jeste. 21. Ili 20. Kad je bilo? Ne, 20. nije. 21. Onda 21. 21. Izašao album Naše suze i to je... Te isto tvoj dragi muž, odnosno naš Sale, nagovarao, više nego što si ti sama htela, ali hvala Bogu da je tako i bilo, jer si, ja mislim, na promociji imala sve koje možeš da pozoveš i da postoje kod nas, koji su nekako relevantni u muzici i u ovome čime se bave. I stvarno je bilo okupljanje za pamćenje. Kaže, Sale, ti ne snimaš stvarno stalno, nisi pevač koji je ono non-stop zastupljen na televiziji i uvek sam rado viđena i zovu me ljudi
stalno po tim nekim gostovanjima, iako... Iako uopšte nisi ono, niti da se gureš, niti da svaki čas imaš novu pesmu, niti ono... Ne, ma mene to ne zanima. Kao što si rekla, ja, porodica, porodica i samo porodica i ništa više. A ovo je više hobi, zabava, neko lično zadovoljstvo i naravno ono što vam je Bog dao, taj talenat, ajde da se ne zaboravi, da se to održava kako treba. Koji je otkriven beše još u osnovnoj školi, u horu kad si bila. Da, moj nastavnik Predrag Jovanović, ma da, to su bila ja, o Bože, kako su to bila lepa vremena. Bezbrižna. Da, uvek se vrlo rado setim toga i jako sam emotivna. Čekaj, ne smijem da te pitam zbog saveta koji ti je bio prva ljubav. Pa to kad si bila mala. Da ti šapneš. Da mi šapneš. Ako moj muž. Predrag! Kad nećem da kažuš, pa na kraju si gledeš. Pa mislim slučajno, eto sad znaš našu tajnu. Jao, bili smo u istom odeljenju, to je bilo od prvog do četvrtog osnovne škole, a to su one slatke, male simpatije, jeste. Samo da završim, jako sam srećna što sam na promociji stvarno imala dosta kolega, dosta prijatelja i mi smo bukvalno napravili jedno veče, eto, za druženje sa prijateljima i, kako bih vam rekla, u neku ruku, jednu zahvalnost na saradnji, svima da se zahvalimo za tu saradnju, dugogodišnju, jako lepu i uspešnu, Bogu hvala, koja traje i traje i saradnja i prijateljstvo je to kad uspete da uklopite i da dobijete sa svim ovim godinama kojih i danas imam ja i Sale i svi moji, onda ste stvarno uspeli u životu na neki način. Ti si spokojna. Jesam. Srećna, zadovoljna, spokojna. Jesam. Pa čovek treba da bude zadovoljan i kad nisam imala, moram da naglasim. Ja krenula, izvini da valjam. A, ne tu ljubavi, morat ćemo jaja. Izvini. Malo smo pogrešili, nema veze. Ja slušam i ne znam šta radim. Pa zanela si se u moju priču. Kad čovek i kad nema, ako pronađe u onim stvarima što ima, treba da bude zadovoljan. Da, ali sad će neko reći ko ne zna ni tvoj ni Saleto ceo život, a lako njima oni imaju. Ali nije uvek bilo tako. Pa samo da vam jedan detalj... Da vam ispričam, kad sam došla u Beograd, kad sam se preselila iz Ralje, Smederevske u Beograd i došla da stanujem, naravno, koji svi na početku podstanari, šta ćeš, ne možeš ti sad da biraš ni mesto, ni koliko para, toliko muzike. Tako je. I stanovala kao podstanar. Naravno da nisam imala, dešavalo se da imam samo 20 dinara u džepu. Ali ko te pita, sad ćeš ti da ideš od vrata do vrata i da ne znam, moliš, kukaš. Nisam nikad bila takva, bila sam borac u životu i zato što sam borac i verovala u sebe, zato sam i došla danas ovde, danas gde jesam. I sa Saletom napravila mnogo toga. Mnogo, i truda i rada je tu bilo. Zajedničkim radom. Jes. Hvala puno. I jako je ružno kad ljudi o vama sude, a ne znaju šta je prethodilo svemu tome. I kroz kakve ste muke prošli. A laki smo na osudu. Ali ja nisam, ne, ja nisam osoba koja kuka i mene, i kad imam problema, nećete videti da sam zakukala pred nekim ili da sam nešto iskoristila od cele te situacije. Ja to ne volim. Ja volim ljude koji su borci i kad misle da nema izlaza, da prikupe zadnji atom snage i da ustanu i da se bore. Jer ako se ne borite, nema ni uspeha, nema ni nade, ni vere u to da ćete nešto dobiti u životu. Samo od sebe neće. Tako je. Neće niko da dođe. Hvala. Na vrata. I da vam kaže, e, evo, doneo sam ti, ne znam, taj uspeh ili to što si požela. Nema to nigde, svi bi to nema. Verujte mi, tako mora kroz život, ne samo u mom poslu, nego za sve živo. Znači, treba mi jedna posudica da umutimo jaja. Evo ga. Činica, šta god. Eto. Znači, sada... Skloni, nemoj da nas... Znači, sada, u čemu ćemo valjati ove prezle? Jaja, dva komada. Isto dva jaja. Da, logično, ja krenu loma da stavljam u prezle. Nema veze, ide prvo u ovu smesu, znaš, ono kao... Kao meso. Kao kad meso i kao čufte praviš, isto, šniclu je da bom. Jaja. Gde mi ona čini, a sad si mi sklonila. Sve si mi sklonila. Malo se umute. Ja sam navikla viljuškom, po onom starom, dobrom... načinu mućenja, oprobanom. Jeste, kad su pitali Suzana, hoćeš ono za vađanje mutilice, ono kažu, ne, daj viljušku. Ja kažem, gde su to naše nane i mame imale? Ma viljuška, brate, mili, i Bog da te vidi. Evo ovako. E sad,
Mica kaže da je bolje ovako, kaže, umutiti smesu sa malo mleka i brašna. I u tome ćemo prvo da valjamo ove naše čuftice, da kažem, kuglice. Dobro. Smesa treba da bude malo gušća nego za palačinke. Tako mi je rekla. Jer sad ne znam, ima neka fora. A ti praviš tu gust i pohlana. Tako je. To u čemu se ona uvalja prvo u to, pa onda idemo u prezle. Znači, kaže, malo gušća nego za ove palačinke. Sad mi je jasno. Jednu kašiku. Tako je moja baka. Da uzmemo ovo. Evo, može i ovo. Tako moja baka pravila. Je li isto? Debeli sloj poha. Da, odlično je to. Da. E sad, ko voli? Možda neko ne voli. Naravno. On može na onaj starinski način. Jes, jes. Jaja, brašno, to je brašno jaja i prezla. Da. Malo pre si dobru rečenicu rekla. Skloni smo osudama i kritikama. Nisam još čula osobu da je za nekoga rekao, ej, a kako si, a kako ti je bilo nekada da te sasluša? Jes. Ne, odmah ono, kritika, dovoljno. Dovoljno. Kritika, pa udri mile sa svih strana. Rešeta i... Znači, idemo ovako. Ove naše kuglice prvo u ovaj gusti, bake kažu pokeraj. Pokeraj? Pokeraj, da. I onda idemo u... Vidite kako se uhvati. E, sad stavi ulje, Naco, neka nam se... Sad sam stavila. A nemoj na jakoj sad vatri. Stavila sam... Da malo krenemo, znaš, ono, da pržimo pa ćemo da pojačamo. Dobro. Piše tamo, Mica mi je preporučila da se to prži na jačoj vatri, ali ja nisam za te jače vatre... Jer onda zna da pršti. Da stavim, a? Stavljaj. Ajde. Dobro, sad je više bilo... Na koliko ti je? Na koliko stavi? Šesticu. Stavi na sedmicu. Sedmicu. Ajde. Pa ćemo ga okretati. Okretat ćemo ga više puta. Da, ti si rekla bila pre početka da bi ovo trebalo stvari u dublje ulje, ali ti više voliš kad je ovako malo manje. Da, tako mi je rekla. Kao pržiti u dubljem ulju, ali ja više volim kad je manje ulje. Nekako mi smeta kad ima puno, pa sad natopi vam se samo ulje, jedete, sve bude masno. Evo ka. Vedi ovo, Suzi. Sad bi nutricionisti rekli, ne, ovo je sve kalorična bomba, ali moramo nekad malo i oduška sebi da damo, priznajte. Pa naravno, kad je nova godina, ajde. Ja sam ceo život na dijetama, nemoj ovo da jedeš, nemoj ovo. Od ovoga se gojiš, od ovoga otičeš. Jao Bože, pa šta da jedem, vazduh i vodu, ništa drugo. Znači, mora malo oduška, malo samo, ovo licno. Dobro, ovo neka nam se lepo prži i dinsta, videli ste kako smo to sve lepo, Nataša i ja, uradile. Evo ovako, šta prvo da stavimo? Da stavimo slaninicu, možda njoj treba malo više vremena. Negde oko 150-200 grama, možete i više, slobodno, ništa neće da pokvari ukus. A ovo je za restovani krompir tim. Tako je, za restovani krompir sa slaninicom. Moje Nataša, ja kažem, ja slaninu inače volim, ja sam odrasla na tome. Ide crveni luk i ide krompir koji ste pre prethodno skuvali u ljusci. Znači, skuvate krompir u ljusci, oljuštite ga i onda posle ćemo da ga sečemo onako na kriške, dugačke. Dobro. Znači, to je neki restovani krompir, da tako kažem. Samo sa slaninicom. Sa slaninicom, malo pikantni. Hoćeš da ti ja i sečemo na krompir? Može. Znaš kako, onako na četiri ili na šest, onako dugačkih onih kriškica. Da bome. Eto, evo ga. No malo. E, tako. Jao, Naco, znaš šta smo zaboravile da stavimo? A začine u prezle, u meso. A šta pa stavila? To, biber. Ništa, eto domaćice. Pa pričamo, Verene. Eto, vidiš da ne sme se priča u kuhinji. Evo ga, stavi sad. To, biber. Jao, Naco moja. To je ono, domaćice manje zbori da ti ručak ne zagori. A kod nas je sastojci da vam ne omaknu, da ne odu na drugo mesto. Jao, pa znala sam da ću nešto zaboraviti. Ništa, to strašno. Za što pričam puno, luk. Pa zato smo ovdje Suzi. Jao, Nato moje. Znači, stavite so, biber unutra i ako neko hoće može i one sušene začine, ali ne mora. Evo ga. E, sipaj ti te krompiriće. Evo. Tako. I daj malo ove paprike. Sad preko ide. E, ovako. Znači, restovani sa slatkom mlevenom paprikicom. Da ti kažem, Suzi, to može biti jelo samo za sebe. Uopšte mora kao prilog ovome. Ej, da, može. I da se najedete i da budete siti. Evo ovo krenu. Ovu ću, da. Kreći.
Evo ih, Sale, vidiš šta ti Suzi donosi kući za ručak. E sad ovde, Naco, pošto je slanina, pretpostavljam slana. Mislim da je suvišno da stavimo so. Ja mislim. Da ne presolimo, bolje da dosolimo nego da presolimo. Slažem se. Ja sam uvek za to. Evo, mislim da ovaj neki ću već da vadim, koji je... Koji? Onaj prvi što smo stavile. Da, prvi. Jer u pravu si ti, unutra je već kuvana piletina. Dakle, nema tu šta, ova jaja će se vrlo lako... Jedino taj kačkavalj i ovaj pokeraj, što kažu naše nane, da se on malo uprži i gotovo je. To je sve gotovo. Nema šta. Jao, Naco, što ovo miriše. Ljudi moji, što je ovo lepo. Pogledajte kako je lepo. Jao, što miriše, majko mila. Hoćemo da serviramo. Najljepši deo. Pogledajte što su nam lepe. Sad možete vi okolo ovaj krompir i ovo sve, možete posebno. Da sipam, a? Da, sipam. Da sipamo mi to lepo. Jao, što je dobro. Ti si upravo, možeš onako da praviš porcije pa okolo da slažeš. Tako je. A da ti jednostavno sam više jedeš. E, ako hoćete sad nešto malo dekorativnije da vam bude, ali kad si gladan, onda što pre sipaj u tanjir samo da se jede. I onako dekoracija završi u stomaku. Tako je. Evo ga. Da stavimo u sudoper. Može. Sve jedno tu, negde gore. Hoćemo da ih poslažemo onda okolo ovako. E, da. Hoćemo sa strane da stavimo. Ajde. Pa se bude na jednom. Naravno, kao što je Suzi rekla, možete samo restovani ovaj krompir, možete sa ovim... Ja, pa vidi što je lepo. A ovu ćemo, ovu najmanju što nam je ostala u sredinu, ovako, ja, ostala lepo. Stvarno je lepo. I mislim da je to jedno onako brzo, zahvalno jelo. Znači, bukvalno vam ne treba puno vremena. Ako pričate manje nego nas dve, još manje vremena vam treba. Izvinjavam se stvarno za one začine, ali dodali smo spolje, tako da smo izvukle stvari. Ma, Suzi, to sve u rukom. Mislim da će vam se dopasti. Eto, zaista. Sasvim sigurno. E, dok vi probate, ja imam za kraj neka pitanjica novogodišnja. Ajde, ajde. Kako ćemo da poslužimo? Znate šta? Neka neko dođe ovde, ovako, sedne fino. E da, i moraš pribor, da, viljušku, noži, to da bude lakše. Ko želi, evo, ima gozbu novogodišnju. Ajde. Jadna morala. Jedva. Evo i kašika za krompir, pa posluži, stavi. E, Suzi, brza pitanja. Ajde. Znači, nema puno razmišljanja. Nema puno razmišljanja, kuku moj. Što na umu, to na drumu. U novogodišnjoj noći, da li bi bila najdosadnija ili najsmešnija osoba? Najsmešnija, pa naravno. Da širimo lepu tu pozitivnu energiju. Novogodišnja noć sa lošom frizurom ili u neudobnom odelu ili haljini? Aha, znam da voliš frizura jako. Teška dilema, nikad nisam izašla iz kuće čupava baš. Nikad. Ajde sa frizurom, ne, bolje u odelu, neudobnom. Neudobno, haljina, neudobno. Da, izdržat ću, uvući ću stomak, neću disati i nekako ću izdržati. Ali da imam frizuru, samo da je frizura tu. Da u novogodišnjoj noći imaš savršeno lice ili najzgodnije telo na svetu? A ovo, to je večita dilema i borba kod mene. To je borba da imam telo, mršavo. Pa ajde bar u novogodišnjoj noći neka to bude telo savršeno. O, Sale, posrećila ti se. Pazi šta ti Suzi sprema za novu godinu. Vidjet ćemo. Novogodišnja noć bez telefona ili taksija? Znam za tebe šta je. I ja bez telefona. Verujte mi da mi se malo glava odmori od telefona. Novogodišnji praznici sa jednom dragom osobom u divljini ili sa mnogo prijatelja u izlasku? Znam je ovdje. Samo sa mojim dragim u divljini, bilo gde i na kraju sveta ako treba. Niko te ovoliko, Sale, ne isvali kod tvoje žena. Novu godinu bez tuširanja ili bez alkohola? A dobro, moram da vam kažem, nisam ja neki alkos. Ne, ali nova godina, zato je za nova godina. Pa ja mogu i sa vodom da budem i raspoložena i srećna. Znači, bitno da si čista. Sokom, soka, bitno je da sam čista. Ipak je to onako odraz kulture. Dobro. I lične higijene.
novogodišnji praznici uz jednu te istu hranu ili jedan te isti film ili šta gledaš već? Da li da ti se ponavlja stalno jedna te ista hrana ili jedno te isto to što gledaš na televiziji? Kad bi ti znala šta ja gledam? Ja gledam turske serije, ja znam, obožavam. Znam. Znači, obožavam. Ja trčim kući kad su serije, to sve ostavljam. Znači, mogla bi da gledam turske serije, da mi Milica lepo nabavi jedno desetak i da mi, tako mi je prethodnih godina i radila, onda mi šalje kući i onda ja gledam po celu noć, ako verujete, turske serije. Šta će ti frizura onda, Suzi? Pa i to što kažeš. Pa ja ti kažem. Pa i to što kažeš. Onda možeš i da se ne umiješ, pa, ni frizura. Pa i da se ne izusiraš. Možeš sve. Kakva je klopa? Kakva nam je klopa? Znate šta, ja ne bi menjala ovaj tandem. Ako nemate kad nešto šta da radite, svrobo svratite kod mene. Da dođem da skuvam ja malo. Ja ću da kuvam čaj, kafu, ali i ostalo. A ovo je se osjeti što smo naknadno posolile ne, i ne, po biberi. Super, bravo baš, mi, bravo. Hvala vam puno. Srećna ti nova godina, Suzi. Šta god poželiš. Hvala i vama. Kad god dođem kod vas, osjećam se kao kod svoje kuće. Sve najljepše. Pa jesi.